dobrodošli u emisiju Obrati pažnju. Naša pažnja je uvek usmerena na to da kažemo stop nasilju. U nedelji smo kada je 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja nad ženama, nad decom, ali smo protiv svakog nasilja. Zbog toga sistemski i sistematski treba da budemo mnogo čvršći, mnogo umreženiji i da pomažemo jedni drugima da naša svest bude na mnogo višem nivou. Između ostalog, mnogo kompetentnih sagovornika, ali uvek naša draga sagovornica Dušica Davidović, zamenica gradonačelnice Niša, ali uvek u sferi socijalnog i onog kada se borimo protiv da oni najugroženiji budu nekako oslobođeni i nekako da ih zaštitimo sa svih strana. Pre svega, hvala vam što dolazite kod nas, što nalazite vremena za medije. Znamo da ste između dva sastanka, između dva posla, ali znate šta je snaga medija, naročito u ovoj temi. Veliko hvala na pozivu, zaista mediji su partneri u borbi protiv svih vidova nasilja koji se dešavaju u našoj državi pa i u našem gradu i veliko hvala vama na pozivu. Kao što sam rekla, jeste tema da kažemo stop nasilju i da ako je ikako moguće da to bude nulta tolerancija i da ne dozvolimo da niko ugrožava ničiji život ili psihičko stanje ili seksualno zlostavljanje. Ima ih mnogo na sve strane. Svedoci smo da se to dešava. Mediji su nekako više osvetlili to nešto što se dešava oko nas. Da li je povećan broj nasilja? Uopšte procenat nasilja ili sada mnogo više obraćamo pažnju, što možda jeste dobra strana? Znate kako, kada je u pitanju nasilje nad ženama, nažalost moramo da kažemo da je u ovoj godini povećan broj žrtava žena koje su pretrpela nasilje i nažalost izgubile život. Prošle godine smo imali podatak da je 19 žena stradalo od onoga koje je vršio nasilje, uvek su to partnerski odnosi. Ove godine imamo podatak da je 23 žene izgubilo život upravo zbog nasilja koje se dešavalo u partnerskim odnosima. Kada govorimo o drugim vidovima nasilja, možda sada otvorenije govorimo o onome što se dešava među mladima i ono što se dešava gde je negde bila i tabu tema, to je i trgovina decom i seksualno zlostavljanje dece. I kažemo povećan je broj. Ja ne bih rekla da je broj povećan, nego možemo to prezentovati time da se sada otvorenije govori o ovim vidovima nasilja i da imamo podatak upravo i preko medija i preko institucija koje nam dostavljaju podatke o onome što se dešava među mladima i naročito nad decom. I negde smo razbili tu tabu temu, da o njoj malo otvorenije govorimo. I veliko hvala medijima koji su podrška svakako u ovoj borbi, u ovim vidovima nasilja. Mi smo tradicionalno kao grad Niš pokrenuli kampanju 16 dana aktivizma borbe nasilja nad ženama i žrtvama porodičnog nasilja. I nizom manifestacija u gradu su i gradske opštine obeležile ove dane, mogu da kažem, borbe protiv nasilja nad ženama. 16 dana aktivizma, kao što znate, završava se 10. decembra na Dan ljudskih prava. Pokušat ćemo u ovim danima da podignemo nivo svesti kod onih žena koje danas trpe nasilje, a ćute i ne progovaraju o tome šta im se dešava, da negde ohrabrimo sve naše sugrađane ako imaju saznanja da se u nekoj kući, u njihovom komšiluku ili okruženju, ili imaju saznanja da neka žena trpi nasilje, da postoje institucije, da se obrate institucijama za podršku i pomoći tim ženama koje nisu dovoljno hrabre da prijave ono što im se dešava. Tako da, zaista velika borba je pred nama i vidite da oni koji vrše nasilje ne prezaju od toga da i dalje vrše nasilje nad svojim partnerima i zakon koji smo doneli, koji jeste negde rigorozan, vidite da je ipak u porastu, da je 23 žene, nažalost, izgubilo život od nasilja u porodicu. Ali vi ste tu, mi smo tu, svi mi moramo biti dovoljno odgovorni da ukazujemo i prijavljujemo nasilje koje se dešava.
Dešava se tu svuda oko nas, ne smemo da zatvaramo oči. Nije to da bez razloga one ne smeju da se nekom jave, nije ni bez razloga kada komšije nekad ćute. Znamo da tu i tu postoje mehanizmi ohrabrivanja i jednih i drugih da imaju kome da se obrate, da neće zbog toga trpeti posledice i da to, kao što sam rekla, umrežavanje svih nas i svih kompetentnih službi, pre svega dugo ste u ovome i znate da što smo umreženi i što više sarađujemo, one imaju kome da se i da izađu iz kruga nasilja, a da budu zaštićene. Znate kako, tačno je to što ste rekli, zaista imaju podršku i... Ne odlučuje se odjednom, to i sami ne znate, to se dugo razmišlja. Ja moram da vam kažem... Gde će ona? Ona o tome razmišlja, misli da udara u zid. Da. Predrasude treba razbiti. Naše patrijarhalno vaspitanje koje je prisutno u onome da ne prijavimo nasilje, negde je prepreka za prijavljivanjem i trpljenjem onoga što im se dešava. Jer često nemam podršku ni od porodice. Pa upravo... Moramo svi mi da budemo. To su uglavnom žene koje su ekonomski zavisne od onoga ko vrši nasilje nad njima. Druga stvar je da nisu ekonomski zavisne. Negde smo mi, devojčice, vaspitavane da je sramota odvojiti se od porodice, ostaviti partnera, supruga, šta će biti sa decom, šta će reći rodbina, komšiluk, sredina. Osudit će upravo onu koja trpi nasilje, a ne nikada onoga ko vrši nasilje, jer će se uvek govoriti da nije dala povoda, ne bi joj se to dešavalo. Uvek morate da saslušate dve strane. Naš centar za socijalni rad zaista izvanredno radi i voditelji slučaja koji su tu negde stalno prisutni u disfunkcionalnim porodicama i kada se ima saznanja ili sumnje da je poremećen taj partnerski ili bračni odnos, oni su uvek tu za podrškom. Takođe, policijska uprava i tužilaštvo i naša sigurna kuća su tu da interventno sve ono što jeste neophodno i nužno da se žena po hitnim merama intervencije smesti u našu regionalnu sigurnu kuću. A pre svega izmesti iz kruga nasilja. Tako je, da se izmesti iz kruga nasilja. I neretko zanemarujemo i činjenicu da te žene koje završe u našoj sigurnoj kući uglavnom dolaze sa decom, tražeći utočište od onoga ko vrši nasilje. Nismo možda nekad otvorenije govorili šta je sa tom decom koja nisu direktno bila u nasilju fizički zlostavljanja, ali su to deca koja i tekako psihološko nasilje trpe, jer ako imate evidentno svakodnevno raspravu, sukobe, probleme ili tuču među roditeljima, onda to zaista ostavlja trajne posljedice po psihičko sazrevanje svakog deteta. I to su traume koje za života prate to dete. I neretko mi kažemo da deca koja su u najranijem detinjstvu trpela neki vid nasilja, da su sutradan i oni sami postali oni koji vrše nasilje nad svojom porodicom. Tako da, ono što jeste negde prisutno je da smo mi zaista potpuno kao grad odgovorni i prepoznali smo ovaj problem kao prioritetni problem u rešavanju. Kako ćemo to rešiti? Rešit ćemo ga tako što ćemo upravo putem medija osnaživati naše sugrađanke da prijave nasilje. Ne samo naše sugrađanke, sve one koji trpe nasilje. Mi imamo podatke da i roditelji trpe nasilje od strane svoje dece i da treba zaštititi i te stare ljude koji također ne prijavljuju jer je sramota prijaviti da roditelj od deteta trpi nasilje. Onda roditelj negde i prašta. Roditelj je negde taj koji je zaštitnički uvek nastrojen i usmeren ka svom detetu. Tako da i taj neki vid nasilja prikriva da ne bi povredio svoje dete, da ga ne bi prijavio. Ali tu smo kao grad, tu su institucije kao podrška i zaista sve žene i svi oni koji trpe nasilje ne treba da se boje da će biti ostavljeni, da će biti sami. Znate da i žene koje su ekonomski zavisne od onoga ko vrši nasilje, da upravo preko naše sigurne kuće radimo i prekvalifikaciju tih žena i naravno da prema njihovom opredeljenju, usmerenju radnog angažovanja zaista činimo sve da bi one postale ekonomski nezavisne i da bi mogle sutradan da nastave život sa svojom decom ili detetom
i da prosto više ne živi sa partnerom. Neretko one se uvek vrate onome ko vrši nasilje i onda jedan određeni period je sve u redu, međutim, posle izvesnog vremena se one, nažalost, ponovo vrate u sigurnu kuću tražeći zaštitu. Vi ste i na samoj tribini koju smo održali u gradskoj kući imali prilike od direktorke da čujete da i starije žene traže zaštitu u sigurnoj kući, jer prosto negde i njihove godine više nisu te koje mogu da trpe i boje se za svoj život i negde su se osnažile i prosto traže zaštitu i negde podršku svih institucija, a naročito naše sigurne kuće. Kada pričamo o tome da taj odnos dece, naročito ne mora da oni trpe direktno fizičko nasilje, ali je to definitivno psihičko nasilje i da oni nose te posledice i u neku svoju buduću porodicu kada jesu ili nasilni ili su žrtve jer imaju takav odnos da moraju nešto da trpe. Pričamo i o vršnjačkom nasilju gde je to neka sličnost i nešto što nose od nekud. Gde su to videli, gde su pokupili i zašto se to dešava. To se dešavalo i ranije, ali smo sada možda više osvetlili to i to je dobro. Zašto se, kako to da napravimo sada, taj krug, a da naša deca rastu zdrave osobe, da se ne bore na takav način? Znate kako, postoji mnogo drugačija borba. Podrška prvenstveno porodice, možda više vremena provesti sa detetom u priči, u razgovoru, u podršci, u prevazilaženju problema ako dete ima eventualno problem u školi. Jer znate, promena ponašanja deteta se prvo vidi u školi i u okruženju gde se dete nalazi. Ako primetimo da se dete povuklo u sebe, da je negde sa učenjem popustilo, da nema tu neku komunikaciju kao što je imalo ranije, ako primetimo da se dete povlači u sebe, roditelj je taj prvi koji mora da ima signal da nešto s detetom nije u redu. Ono što jeste negde prepoznatljivo i u samom obrazovanju je da su psiholozi i pedagozi, pa i nastavnici razredne nastave, razredne starešine, ti koji će prepoznati promenu ponašanja deteta u samom razredu i treba reagovati zaista urgentno, videti šta se dešava sa detetom. Tačno je da je negde u poslednjim nedeljama povećan broj vršnjačkog nasilja u svim školama na teritoriji Srbije, ali je povećan broj nasilja učenika nad nastavnim osobljem, što je apsolutno nedopustivo. Znate, nekada u neka vremena kad sam ja išla u gimnaziju ili u osnovnu školu, vi ste se bojali da vas nastavnik ili profesor ne sretne negde u školskom dvorištu, a kamoli da vi nešto reagujete povišenim tonom ili da ima nekog suprotstavljanja samom profesoru ili nastavniku. To je prosto negde bilo zabranjeno, ne zabranjeno u smislu da je neko branio, ali imali smo poštovanja prema, strahopoštovanja prema profesorima i nastavnicima, jer ste vi u sistemu obrazovanja. Vidite da se danas dešavaju te neke promene u samom društvu, vidite da su deca postala sve agresivnija, pa i jučerašnji primer u našoj gimnaziji 9. maj, gde je učenik na učenika nasrnuo, gde imamo primere da je... Da, gde imamo primere da je jedno dete operisano, da je odstranjena slezina, da će dete biti invalid, upravo kao posljedica vršnjačkog nasilja je nama negde alarm i signal i negde crvena lampica koja se upalila da hitno moramo reagovati kada je u pitanju i grad koji će dati podršku nastavnicima i deci, a i društvo u celini koje će reagovati tako što će možda kroz vršnjačke medijatore uz konstantnu komunikaciju sa direktorima, nastavnicima, pedagozima i psiholozima svih škola na teritoriji Srbije preduzeti mere da imamo što manje, ne možemo suzbiti vršnjačko nasilje, ali možemo prevencijom učiniti da ga bude što manje. I negde su, ja moram da kažem,
pre više godina smo mi preko tadašnje uprave za dečju socijalnu i primarnu zdravstvenu zaštitu uradili projekat i istraživanje na teritoriji svih pet gradskih opština o povećanom broju vršnjačkog nasilja ili smanjenju broja vršnjačkog nasilja u svim školama, osnovnim školama na teritoriji grada Niša. To istraživanje je prezentovano tada u regionalnom centru gde su bili pozvani svi predsjednici svih pet gradskih opština, ali i svi direktori tih škola na teritoriji grada Niša, gde smo imali podatak da li je u nekoj školi povećano stepen vršnjačkog nasilja ili je smanjen stepen vršnjačkog nasilja. Tako da su sami direktori imali uvid u to da li treba reagovati sa povećanim brojem. Tada smo imali vršnjačke medijatore. Znate da je bila kampanja preko nadležnih ministarstava i preko svih škola na teritoriji Srbije da se osnuju grupe vršnjačkih medijatora, da se posreduje, da se razgovorom ukazuje da nasilje nikad nije donelo dobro nikome. I negde smo pokušali na taj način da eventualno ukažemo na posljedice vršnjačkog nasilja i da upravo stalnim tim akcijama, tribinama, ukazivanjem putem medija, putem onih koji su držali okrugle stolove ili i sa roditeljima, naravno razgovor je jako važan jer roditelj je taj koji je u stvari i prva podrška u sprečavanju svega onoga što se kasnije dešava. Kada pričamo i o tribinama, okruglim stolovima, uopšte aktivnostima, moramo svi da budemo aktivni. Između ostalo, kada smo se i dogovarali za ovaj razgovor, vi ste boravili radno i bili ste naš predstavnik u Beogradu u Skupštini, kada se takođe pričalo o ovoj važnoj temi, gde je i UNICEF i svi kompetentni u državi i regionu imali su učešća, a vezano za najmlađe, za nasilje i za sve ono kako da budemo sada bolji. Da, juče je u Narodnoj skupštini u Maloj sali održana jedna prezentacija nacionalnog istraživanja vezano za seksualno zlostavljanje dece, eksploataciju dece i trgovinu decom, što jeste negde prisutno s obzirom da je i Srbija tranzitna zemlja za migrante i za decu koja su bez roditeljske pratnje i ličnih dokumenata borave u našoj zemlji i potencijalna opasnost da postanu žrtve trgovine decom. Zaista jedna sjajna prezentacija svih onih dostupnih podataka koje su nam ukazale šta se dešava i da li je povećan broj seksualnog nasilja, eksploatacije nad decom u našoj državi, ali ne samo u našoj državi, jer smo imali i predstavnik Evropske unije koji je govorio kakva je situacija u samoj Evropi kada je ovaj vid nasilja, po meni najteži oblik nasilja koji može da zadesi jedno dete. Imali smo i ministarku Dariju Kisić-Tepavčević koja je govorila kao nova ministarka za brigu o porodici i demografiju, gde je i ona sa svoje strane govorila i najavila ono što je mene jako obradovalo, da ćemo uskoro imati i ovde u Nišu javnu raspravu o novog porodičnog zakona, gde smo se negde u pauzi dogovorile da sve ono što smatramo da bi bilo jako važno uneti u zakona vezano za brak i porodicu, za zaštitu dece i negde prevenciju zaštita upravo dece od ovih vidova nasilja, od eksploatacije, da ćemo to sve izneti na toj javnoj raspravi i puna podrška je data svima koji su učestvovali juče da svojim sugestijama i primedbama, eventualno podzakonskim aktima i dopunimo ovaj zakon koji će biti, nadam se i verujem u to, vrlo brzo se naći i pred poslanicima u Narodnoj skupštini. Takođe, sam ja juče govorila o tome, s obzirom da sam ja neko koji od 2010. godine aktivno aktivno pratim sva dešavanja ne samo u našoj državi nego i u Evropi vezano za ovaj vid nasilja. Govorila o nekim svojim iskustvima i o nekim svojim saznanjima iz regiona i zemalja koje su u okruženju, kakva je situacija u tim drugim državama. Ne dešava se ovaj vid nasilja samo u Srbiji, nažalost dešava se u celoj Evropi. I prezentovala sam i to da smo mi kao
prvi grad u Srbiji usvojili dokument One in Five ili jedno od petoro, da smo uradili lokalni plan akcije, da je naša radna grupa za borbu protiv trgovine ljudima koju je formirala gradonačelnica Niša na početku svog mandata imala niz aktivnosti, govorila o tome da smo sve ono što smo ovde preduzeli animiranjem naših sugrađana da ukažemo na ovaj vid nasilja prezentovali i Savetu Evrope i da je to objavljeno i stavljeno na sajt Saveta Evrope kao grad primer dobre prakse gde se svake godine 18. novembar i 19. novembar 18. kao evropski dan najtežih vidova nasilja nad decom, a 19. kao međunarodni dan borbe protiv najtežih oblika nasilja nad decom, da zaista smo tu vrlo odgovorni i da upravo ukazujemo i ono što je, zato je, kako da kažem da sad to ne izgleda da pretenciozno i da sad nešto hvalimo sebe kao grad, ali zaista ako smo mi pozvani kao grad da prezentujemo ono što mi činimo ovde, možda je nedovoljno, ali je nešto što je pokrenuto u našem gradu gde drugi gradovi negde zaostaju i na ovu temu nisu dovoljno otvoreno govorili. Gde smo mi prezentovali i da smo bili promoteri ove kampanje na nivou Srbije, da smo pored grada Niša i Svrljig i Bela Palanka i Pirot i Surdulica i Vranje usvojili ovaj dokument, da smo kasnije i Kragujevac i Beograd i Novi Sad uključili u mrežu gradova u zaštiti dece i od ovih najtežih oblika nasilja. I takođe sam juče govorila o tome, jer je predstavnica nevladine organizacije Atina, koja je inače organizacija koja radi na zaštiti, prepoznavanju, ukazivanju seksualnog zlostavljanja dece, gde su upravo govorili da mi kao država nemamo zakonom regulisano da možemo da otvaramo dečije kuće za rad sa decom koja su trpe najteže oblike nasilja. Čak je govorila o tome da nemamo ni savjetovalište za rad sa decom koja su pretrpela najteže oblike nasilja. A onda sam ih ja u svom delu izlaganja upravo obavestila da ćemo mi biti prvi grad koji će pri našoj sigurnoj kući otvoriti savjetovalište za rad sa decom koja su u ovim problemima i u ovom vidu nasilja, gde smo dobili snažnu podršku. I upravo je i ministarka govorila o tome da je sledeći korak otvaranje, to jest donošenje podzakonskog akta o osnivanju tih takozvanih dečjih kuća, gde će se upravo raditi sa decom koja su u ovim vidovima nasilja. Ali ne samo da se radi sa decom. Zašto je nama važno da imamo ovo savjetovalište koje ćemo usvojiti, smo doneli osnivački akt i promenom statuta same sigurne kuće na sledećoj sednici Skupštine grada omogućiti da ova usluga zaživi u ovom delu Srbije, jer je naša sigurna kuća regionalna sigurna kuća, gde ćemo imati prostore i mogućnosti da upravo radimo na prevenciji, upravo na ukazivanju svih potencijalnih opasnosti koje vrebaju našu decu. Ne samo kada je u pitanju ovaj vid nasilja i kada je u pitanju trgovina, nego upravo ukazivanjem na internet nasilje, na nasilje koje se dešava putem društvenih mreža, mobingovanja naše dece. Imali smo, nažalost, i primere i suicida i strašnih stvari koje su se dešavale upravo tim vidom nasilja putem društvenih mreža, TikToka, tih objava. Bukvalno zlostavljanje i kontinuirano. I kontinuirano zlostavljanje. A treba ga prepoznati. To nije samo smetanje. Tako je. Juče je negde možda po prvi put, što je meni onako bilo, ajde da kažem, zadovoljstvo čuti da su nadležna ministarstva javno progovorila o potencijalnim opasnostima gde naša deca mogu biti zlostavljena. Pa su se razne ustanove, organizacije tu pomenule da mi nesmotreno, bez da smo proverili o kakvoj organizaciji je reč ili udruženju ili tim nekim novoformiranim grupama, sa lakoćom puštamo našu decu, naveli su i primer, naravno,
i udruženja gde se, nažalost, dešavala seksualna zlostavljanja. Navedeni su primeri da je u nekim ustanovama se dešavalo to što se dešavalo. Napomenuli su i to da je bilo i seksualnog uznemiravanja i zlostavljanja i u našem dečijem kulturnom centru. Sve su javno pomenuli. I ono što negde vam daje ohrabrenje da sada po prvi put možda mi javno govorimo o ovom vidu nasilja. I svi su se složili da sledeći korak, inače skup je bio organizovan na inicijativu i zaštitnika građana gospodina Pašalića i ministarke gospođe Darije Kisić-Tepavčević, ali i ministarstva rada i našeg sugrađanina Saše Stepanovića, predstavnika UNICEF-a i predstavnika Evropske unije i naravno predstavnica Atine koja je sjajno izlaganje imala i ona je bila najotvorenija u onome što je prezentovala kroz aktivnosti i podatke koje oni imaju kroz udruženje šta se sve nažalost dešava i koliko je ova tema važna da o njoj govorimo javno. Tako da negde ohrabruje da smo progovorili, da to više nije tabu tema, da svi moramo biti negde svesni da se to ne dešava negde tamo, da su naša deca svakodnevno na ulici i kada je u pitanju i vršnjačko nasilje i kada je u pitanju i ova migrantska kriza, kada su sad i ovi događaji koji su u Ukrajini prisutni, da imamo i povećan broj i ukrajinskih državljana i ruskih državljana koji dolaze u našu državu, da svi mi kao društvo moramo biti odgovorni i prema njima, ali i prema svima nama. Ali širom otvorenih očiju da gledamo na sve, na svet, i da naša svest bude podignuta. Kao što smo rekli da žene moramo da ohrabrimo, još više moramo da ohrabrimo decu. Da ne treba oni da misle da su krivi ili da ih je sramota što su nečije žrtve, bilo u vršnjačkom, bilo u kom nasilju, nego da budu, da mogu kome, imaju kome da se jave. Naravno. Čak ne mora da bude i roditelj, ali nekom da se jave odraslom, a onda će svi da reaguju. Znate kako, juče je, ja sam imala prilike da prisustvujem nekim drugim okruglim stolovima nekih ranih godina kada se možda po prvi put u našoj državi i organizovao takav skup da neki ljudi, eksperti iz Evropske unije govore na ovu temu. Ali smo juče takođe imali mogućnost da čujemo na ovoj prezentaciji da postoje i lažne turističke agencije koje vrbuju decu uzrasta 16 godina, ono o čemu smo i u vašoj emisiji govorili, da postoje i da se te kao prave male grupe koje vode decu za neki iznos koji roditelj može da podnese za put u inostranstvo deteta. Pardon, da roditelj svesno da svoju saglasnost za prelazak deteta preko granice. Govorilo se o tome i da postoje vrbovanja onih, ajde da kažemo, lover boysa ili ti dečaka koji vrbuju devojčice iz porodica koje su sa nižim materijalnim statusom. Tako da, po prvi put se i na tu temu vrlo otvoreno govorilo da tu moramo da budemo obazrivi. S kim je naše dete na mreži? S kim je naše dete u društvu? Koliko dugo? Koliko je dugo? Da li je naše dete... Proveriti sve pre nego što pustite dete da negde ode. Nažalost, takva su vremena da vi morate kao roditelj biti odgovorniji, ali su i vremena kad svi mi smo negde u obavezama zbog poslovnih obaveza, zbog nekih svojih drugih, pa smo svi negde i na tim mrežama okupirani veći deo dana, a to jeste negde gubljenje komunikacije sa detetom kada smo sa detetom u kući. To svi mi radimo. Sa svim članovima porodice. Tako je. Bilo bi možda korisnije da razgovaramo u četiri oka. Na tu temu smo i skoro govorili i ukazivali, kaže, socijalna distanca. Mi jesmo napravili socijalnu distancu. Ne zbog COVID-a i posljedice pandemije COVID-19. Mi smo sami među sobom napravili tu socijalnu distancu upravo zbog mogućnosti koje su nam pružene visoki tehnološki napredak i razvoj, da smo svi mi negde vezani za
internet, za dešavanja pratimo i tako dalje, pa i naša deca. Ali od razgovora u četiri oka ništa ne može da se ne može da zameni. Ne može ništa da zameni taj neki razgovor, ta neka prisnost, to neko poverenje koje dete ima prema roditeljima i da ukaže na sve ono što mu se dešava. I zagrlja i topla reč, to ništa ne može da zameni. Ne može da zameni, naravno. I negde treba raditi. I najskuplji telefon. Negde mi... Ja sam bar odrastala da smo se mi organizovali gde ćemo na izlaz, gde ćemo na letovanje, kako ćemo provesti novu godinu, ali smo bili u grupi i bilo je društvo koje je stalno bilo tu negde, možda je neko došao sa strane, ali govorim o tom nekom periodu kad smo bili u gimnaziji, pa kad smo u pubertetu, mi nismo razmišljali o tome da li ćemo neke nedozvoljene supstance koristiti. To je prosto nama bila nepoznata kao informaciju nismo imali, a kamoli da nešto probamo. Ali smo negde osmišljavali svoje neke aktivnosti, mi smo se družili. Mi smo se zdravo družili. To je poslednjih 10, 15, 20 godina se negde gubi. I kao posledica svih dešavanja na prostoru naše države jeste uticalo na to da smo negde tu prisnost izgubili, jer smo bili u raznim istorijskim dešavanjima i nekim neprijatnim situacijama koje su se, nažalost, dešavale u našoj državi. To jeste i danas negde prisutno, negde se nameće i otvara neko novo žarište koje nama dodatno umanjuje, zbog brige za egzistencijom, za zaštitom, negde umanjuje i umanjilo tu komunikaciju i tu neku bližu, neposrednu pažnju i usmerenost ka članovima porodica, naročito ka deci. Ljubav, moramo pre svega to da kažemo ljubav i da završimo izostaje, sa tom ne izostaje, nekom pozitivnom zaista. Porukom. Da, ja verujem da svi mi koji smo roditelji, apsolutno, maksimalno ono koliko može čovek da nekog voli, volimo svoje najbliže, naročito svoju decu, ali možda nedovoljno to pokazujemo. Možda nedovoljno pokazujemo upravo iz razloga kojima smo govorili. Naredni dani i naredni meseci i godine zaista moraju biti posvećeni i usmereni na decu i na što je moguće u većem procentu smanjiti tu netrpeljivost, smanjiti to vršnjačko nasilje, ukazivati i osnaživati žene da moraju da prijave nasilje koje im se dešava u kući. Mi kao društvo i kao država jesmo zaista, i tu smo pohvaljeni, puno toga uradili u zbrinjavanju naročito žena, mladih devojaka, žena i dece u migrantskoj krizi. Mi smo, evo daću vam podatak, mi smo kao država preduzeli da svako lice koje uđe na teritoriju Republike Srbije je evidentirano, da dete koje je bez roditeljske pratnje i ličnih dokumenata se evidentira, da smo u kolektivnim centrima gde nije bilo moguće uključiti u sistem obrazovanja tu decu u migrantskoj krizi, da smo organizovali da deca u kolektivnim i tim migrantskim centrima pohađaju i nastavu. Zaista veliku pažnju poklanjamo upravo zaštiti i bezbednosti devojaka i dece u migrantskoj krizi. I ono što jeste jako važno je da mi nemamo tu neke drastične primere da je Srbija kao država pogodno tlo. Ima i onih koji su trgovci, imamo primere i sa graničnih prelaza, ali podaci iz država članica Evropske unije govore o tome da je veća prisutnost i veći procenat upravo trgovine decom u migrantskoj krizi. Mi smo prošle godine imali podatak, zvaničan podatak, ono što jeste bilo nama negde dostupno kao javnosti da saznamo, da je više od 10.000 dece nestalo na tom migrantskom putu, gubi im se svaki trag, e onda se zapitamo, to nisu deca koja su bila u Srbiji, to su deca koja su negde u državama Evropske unije. Mnogo razvijeni. Naravno, i zašto to kažem? Zato što se svuda dešava ovaj vid nasilja i u državama koje su bogatije i države koje upravo imaju veće mogućnosti za lakim, kako da kažem, vrbovanjem onih koji su potencijalno, jer kad kažete idemo
sad ću reći da li u Nemačku, Francusku, Holandiju, Belgiju, nevažno, onome koji je u migrantskoj grupi, on će pristati na ilegalni prelaz jer misli da će tamo negde imati bolji život u razvijenim zemljama Evropske unije, a pritom se dešava to što se dešava i zaista je jedna velika, velika opreznost. Prijavite nasilje, stop nasilje u porodici, nemojmo da ćutimo. Ako imamo saznanja, svi mi moramo biti društveno odgovorni da prijavimo svaki vid nasilja i potencijalne opasnosti, jer ćemo možda na taj način nečiji život spasiti. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Načeli smo mnogo tema i znate da uvek imamo povoda za razgovor. Vraćamo vas vašem poslu, ali vidimo se mi uskoro da pričamo o svakoj od ovih tema, jer zaslužuje, zavređuje, a pre svega da mislimo o najmlađima, ali i o svakoj žrtvi, da kažemo stop nasilju, kao što ste rekli. Ja se zahvaljujem vama i Belami televiziji, zaista vi ste televizija koja upravo otvoreno govori o svim ovim temama koje možda jesu do juče bila i tabu tema, ali smo negde upravo na vašoj televiziji otvoreno progovorili o svemu što se dešava, jer zaista smatram da kad naši gledaoci, nemojmo nikoga da plašimo, ja ponovo govorim o tome, ali budimo malo obazrivi i pratimo šta to naša deca rade i s kim su na društvenim mrežama. Hvala još jednom na razgovor. Hvala vama. Hvala i vama, dragi gledalci. Kao što ste videli i čuli, pričali smo o tome da definitivno moramo da kažemo stop nasilju. I evo, mi sa ovog mesta vam poručujemo, nemojte da zatvarate oči, gledajte šta se dešava oko vas, pružite vašoj deci i vašim najbližima ljubav, ali prijavite svaku vrstu nasilja, pomoći ćemo svakako nekom, možda našem bliskom. Hvala još jednom na pažnji, budite i dalje uz Radio Televiziju Belami i prijatno.